O predraže, dobroveče, u Dobro ovo novogodišnje predvečerje. Za one koji slave, svu sreću i sve najljepše želimo nastupajućim praznicima i nastupajućoj godini. Za one koji ne slave, čekajte sledeći 14 dana. Za one koji su baš, kako da kažem, rigidni i slave po onom najstarijem kalendaru, sačekajte 3 meseca, pa ćemo, Bože moj, da se radujemo onda 7500 već nekoj godini. U svakom slučaju, dani su 2003. za nama, a dani 2004. su ispred nas. Vidjet ćemo šta će biti, nova godina, nova sreća, neko manja, neko veća, miš beli, normalno, svaku sreću deli. Ja bi, izvini, krenuo sa nekim, ajde da ne krećemo ovaj razgovor sa nekim malo drugačijom temom, a to je, evo, kad ja nas dvojica snimamo ovaj razgovor, znači na 31. pred Novu godinu, i ja sam sada došao kući u nekih, ajde, u večernjim satima i prolazio sam na Vračaru pored kafića u kojoj je već počela ovako ozbiljno proslava Nova godina, peva se na veliko opšte veselje. I sada, voleo bih da ti kažem jedno moje zapažanje, a ti mi kaže ako nisam u pravu da nisam, a ako sam u pravu onda mi to objasni. Znači, ja sam na ovom istom Vračaru, u istom stanu u kojem jesam, živeo i pre 50 godina, kada sam išao u 14. gimnaziju koja i sad postoji i jedino je što je ostalo isto ovim krajem. I zanimljivo je sad kad se setim, na primjer, mog nekog odeljenja tamo gimnazijskog, pa uzmimo jednu temu, šta smo mi tada slušali od muzike. Ja se dobro sećam, ovako sve sam pozabravljao, ali to se sećam, tad je Bijelo dugme, na primjer, postalo popularno od domaćih, pa onda Ju grupa je bila, Smak je kasnije bio malo, pa je onda slušali smo od stranih, Beatlesi su bili, Rolling Stonesi, pa onda Deep Purple i tako dalje. Tako da smo tako tu muziku slušali, kad odemo tako na Kao neke mali ste žurke. bili strani paćenici i domaći izdenici. Da, ne, da, i domaći, ajde, evo, i Bijelo dugme iz Sarajeva. I uglavnom smo pratili tu vrstu muzike. Naravno, kad odemo baš negde u kafanu, retko što je bilo na nekoj ekskurziji, znamo mi ove domaće narodne par ovih izvornih pesama, tako nije da ne znamo, ali na primjer niko nije pratio od nas, ne znam, Tozovca ili Lepu ili tako nešto. Mislim, tako je to bilo. I prošle godine kada je bila ovde zadnji dan u gimnaziji, onda su oni organizovali, čak meni to bilo i simpatično, kao neki motor ide i vuče prikolicu na kojem je jak zvučnik, a oni idu iza i ona kao mini karneval viču, znaš, i vesele se. I muzika, ona sad, nu, Kace, Aca, Lukas, Karleuša, ne znam to, bije i razbija. Ja pomislim stvarno kako se poseljanči ovaj Vračar iz mojih vremena, ali ko veli majde. I sada prolazim, znači, kroz kafić koji je u centru Vračara, ulica Žička, ja mislim da se sad zove, i to moderan onaj kafić, znaš, onaj najmoderniji, sve stija, mesin, staklo, i ja sad pre 10 minuta sam tamo prošao, opšte veselje, a tu je izgleda neka mlada ekipa, znači vidim unutra, pošto sam prolazio pored njih, na primjer da je to ekipa, na primjer od 18 do jedno 27-8 godina, znači baš najmlađe. I šta je sad zanimljivo, da pesme koje slušaju, ono, turbo folk ubija, i to onaj najgori. I onda ja pomislim kako se u ovoj zemlji, u ovom kraju, ne mogu da kažem u kraju, ajde govorim, ne mogu da ja kažem, možda u Mladenovcu sad slušaju tu moderniju muziku ili u Grockoj i u drugim delovima grada, ali ovde na Vračaru je tako. I pitam se zašto. I onda prođem pored tog kafića i sad idem ka kući, a tu opet jedan modar kafić, je nešto se zove Coffee House, tako ima neko srpsko ime, i tu su napravili neku muziku i tu bio je Pod lovćenom zeleni se trava, odatle ide iz toka pića hit. Sad ovo Pod lovćenom zeleni se trava, to mogu da razumem, to je uticaj, jel tako, Montenegro, etničke Oni populacije su koje došli da ovde... glasaju na onim izborima, pa još nisu otišli, to hoćeš da kažeš. Ne znam, uglavnom čuju se. I sad ti meni reci da li sam ja
prolupao, da li sam čuo pogrešne ljude ili se ovdje stvarno poseljačio taj Beograd, a naročito ovaj moj Vračar. Znaš kako, Brendeze, pa prvo polaziš od pogrešne pretpostavke da je Vračar Bog zna šta. A onda ide sledeća pretpostavka da je Beograd danas, a i da se ne lažemo, u zadnjih 50 godina Bog zna šta. Znaš. Iako ga ja volim, iako je to moj grad u kome sam odrastao i drugi nemam i naravno uvijek imam neku emociju prema njemu, ali realnost je, kada potpuno onako realno hladne glave pogledamo, realnost je totalno drugačije. Sve te lepe priče zapravo koje nas vezuju za taj grad su deo naše mladosti, znaš, svaka mladost je lepa, znaš. Ja se naslušao sad u zadnje vrijeme dosta tih priča kao uvek si mogao si da spavaš kao nikud te ne dira, a rotki strugari si ti mogao 80. godina spavaš baš gde hoćeš, to se nije moglo desiti, a da ti niko ne dira i bilo je krajeva naravno kroz koje nisi smeo ili nisi mogao da prođeš ako ne znaš nekog iz tog kraja, inače ti ne sleduje mara, obično ti ono ili traži cigaru, ako imaš cigaru, što imaš cigaru i u svakom slučaju ne ginu ti batine. Ili ti prodaju ciglu, sećaš se ti već tih fazona od ovih beogradskih mangupa. Tako da nije baš sve to bilo idealno, znaš, ako mi to pamtimo, ali to ti je ono sećanje, znaš, kad si razmisliš o prošlosti, ne sjetiš se nijednog kišnog dana, svi su dane bili lepi i svet. Tako isto i ta priča, znaš, mislim, pa se, pazi, šta ti očekuoš tog Vračara? To sam si rekao, znaš, imali smo na još, ne znam, tamo nekim izborima, došla nam je ta ekipa gde im se lovče na zeleni trava i oni nikako to da napuste. I, mislim, šta se ti očekuoš od njih? Da će onda peva, ne znam, ono, Silen Konoš srbijanski kroj. Ma ne, boli ga uvo, bre, on peva ono što je njegovo i to mu je što mu je, razumeš, kao što ovi sad što su ih nastavili, će da pevaju, ne znam, Romanio moj ili tako nešto. Nemam ništa protiv tih pesama i niti protiv tih ljudi, ali samo hoću da kažem, svako ko dođe sa strane, problem je što se više niko ne uklapa jednostavno da kažeš u neku celinu, nego svako donosi svoje, prave neke svoje priče i zato smo tu gde jesmo i zato možemo da imamo, ne znam, onog lika koji nam je razorio Beograd, ono i razdara ga i niko se ne buni, zato što nemaju osjećaj prema svemu tome, se ne osjeća kao da je njihovo, znaš. A što tiče muzike, vidi, pa ne znam da ti kažem, pazi, to što si ti nabrao, šta su mi slušali, znaš, kad ti opet malo to zagrebeš, znaš, i to su neki njihovi. Nije to bila, da se mi ne lažemo, nisu mi slušali baš ono Mozarta i Beethovena, znaš, nisu mi bili baš, išli smo, ne kažem, bili se ono muzička omladina, čini mi se, pa smo išli na te koncerte sve tu redu, ali generalno nisu ni mi na žurkama slušali nekakvu klasiku, sada kažeš što je wow. I drugo, ne vidim ja muzika je muzika, znaš, ona se pravi od nekih ono, od nekih skala, od nekih tonova, i samo je pitanje kako se zove, kako ćeš da poređaš te tonove i koji ćeš isti da dodaš, ali sve to suštinski manje više isto. Sad će da krene pljuvačina, da, tebi su, ne znam, Šemsa isto što je ono. Pa vidi, Šemsa je danas, pazi, mislim da je danas, da su danas Šemsa i taj Deep Purple koji si ti spomenuo, su negde klasika ovde, znaš. Jer nas posjećaju opet na ta neka stara dobra vremena kada nismo to slušali. Ali smo znali ljudi koji to slušaju. Evo, mislim da budem iskren, imam čak jednu anegdotu, moj kum, drugar tadašnji, kasnije potonji kum, je tražio ploču, to je bio ona maxi singlica, prvo ona maxi singlica Lakih pigvina, to je kraj nekih 80. godina i jedna moja drugarica je to imala, ona kaže, fuj, ja to ne slušam, kao, pa kao, koliko para, ma ne treba para, nego kao da mi uzmeš novu ploču Šemse Suljakovića. I naravno nas trojice odlazimo u Nušiće, tako već onaj podzemni prolaz, tamo je bilo, u sredini je bio onaj prodavnici ploča. I ko će sad u blama da traži Šemsu, znaš, i normalno moj kum šta će, on je dobio ploču, mora on, mi se smijemo, to smijeljamo sa strane. Čekamo da izgovori, dajte mi novu ploču Šemse Suljaković. I on to stvarno izgovara, znaš, i on prodavačica kaže, pa kao ćete i poster, znaš. I on se onako zbunjen kao, pa ne, ja bih samo ploču, kao, zašto postoji? Pa kaže, stavite ga u WC da imate inspiraciju dok vršite veliku noštu. Eto, to je istini događaj iz 80. neke 8. 9. godine, ali hoću ti kažem, vidiš kako se vremena menjaju. Danas je ta Šemsa sluša sa nostalgijom, znaš, recimo, eto, moje najstarije dete, ona zna sve te neke pesme koje ja nisam ni znao, ni voleo, nisam slušao, ali vidim da to klinici opasno slušaju, znaš. Sa druge strane, ti koji slušaju te, jel? Da kažemo El Clasico, ne slušaj sad ove nove, znaš. Ali jednog dana će ti novi postati nekakva klasika, znaš. Nemoj da zaboraviš da rock and roll
Taj koji si ti spomenuo kada se pojavio bio, ne znam, ono, proglašavan za muziku satanističku, muziku divljih ljudi i tako dalje i tako dalje. A danas je to klasika, danas se ponosimo, znaš, ono što kao ja sam rocker, a ti si, ne znam, ono, kao vidi, ja nisam u životu, evo, svirao sam i tako dalje, ne mogu da se sad kad bi ovako na brzaka pokušao se setim ljudi koji su ostali verni tom roku i da apsolutno nikad nigde ne poslušaju, to bi bilo na prste jedne ruke, znaš, to bi zaista bilo. To je odumrlo jer jednostavno vreme i opet se vraćamo na ono, proživjeli smo zaista svašta u proteklim decenijama i hoćeš nećeš, jednostavno dolazili su sve novi i novi impulsi i nekako se to čovjek se adaptira na sve, znaš. I prosto mislim da to više nije ništa neobično, ništa nije čudno, na kraju krajeva, ajde budimo realni, pogledaj ko puni arenu, znaš, ajde baš da vidim da ti neka rokačina, pa vidi, ja sam bio u areni na koncertu Smaka, to je veliki koncert, ja mislim da je to bilo 10. koje je 10. 11. nevidno, i oni su sami bili potpuno začuđeni da su oni napunili arenu. Ali gledaj, tu je dolazila ekipa iz cele bivše Jugoslavije, bile su ono baneri sa, ne znam, one zastave, ne znam, Skopje, Zagreb, ne znam, ono, znaš, Banja Luka, Sarajevo i tako dalje, sad, znaš, ono, gomila nekih gradova. I to su oni uspeli, ali budimo realni, mislim, sad ti dođe neki narodnjak, pa čak i ovi, kako se zove, Merlin i ovo, to su isto, to nije rock, mislim, to je nešto što se fino naziva etno pop, ali zapravo to je, kako da kažem, jedna seljana klasična, lagano napuni četiri rene. Tako da, znaš, mislim, šta se mi ovde nešto kao busamo, kao ne, mi smo kao neki rockeri, pa ajde vidimo koji rock band može da se napuni arene. Koji rock band može napuni tri arene, pazi. Ne može, znaš, tako da, mislim da su te priče, kako da kažem, ono, idu u neku đubrište istorije sa tim pričama. Eto, možda ti da spavaš na Terazijama i niko te ne bi dirao, ma vaš, znaš, ono, volio bi da vidi neko da je to probao. Moguće u svom kraju da te onaš, ono, da te svi znaju, ali baš da odeš negde tako da kao legneš i boli te uvo i da ti se ništa ne desi, teško da je to moglo se desi, možda u nekim mirnim krajevima, znaš, ali seća se i ti, ne znam, svaki kraj ima neko svoje obeležje, znaš, mislim, tako da, ne znam, ne vidim ja tu ništa čudno, eto, to je moj komentar na kraju. E, ajde sada kad idemo u tako malo nepolitičke teme, ja već par puta sam se hteo da jednu temu da kažem, a to je tema čija je osnova da izgleda postoji dubok jaz između nas koji nemamo neke velike pare i onih milionera, da mi, ajde što nemamo, što je razlika u tim parama, nego u mnogim stvarima jedne druge izgleda ne možemo da razumemo. I ja, evo, posle ovog uvoda da kažem da u ovim zapadnim zemljama, što bi se reklo, postoje bolnice za lečenje od zavisnosti. I te bolnice, pored toga što leče ove od heroina, kokaina, alkohola, isto tako leče i od zavisnosti od kocke, koja je jedna od zavisnosti. I tamo je obavezna svaka kockarnica, i mislim da to bilo i kod nas jedno kratko vreme, da stavi veliki poster na kome piše ako vam je potrebna pomoć u kocki zovite taj telefon. I tamo sam ja, ovde ne, ali tamo kad sam bio u Australiji, slušao sam te mnoge emisije koje govore o katastrofalnim posledicama kockanja i ovih kladionica na ljude. Kao nešto slično, pravo da ti kažem, kao i kod alkohola, da čovek koji to zaglibi Jeste. vrlo lako Znači da je uništi. zavisnost jača od heroinske. Dobro, ajde. Ali pazi, ovde je, znači, ali pazi, vrlo je česta situacija da ti ljudi koji zaglibe u kocku vrlo lako unište život, kao i alkoholičari, ne samo sebi, nego i porodici. Ja sam znao, na primjer, jednog iz Crne Gore, koji je kuću, koji je imao prokocku, kuću cel. I znači, pa čak ako ćemo tačno, ako smo i neki hrišćani, i kocka je greh. I onda mi imamo jednu situaciju da taj greh, da tu nesreću kocku nama reklamiraju najpoznatiji ljudi i prepuni para koji ovdje postoji. Ja sam bio sad kad dođeš, na primjer, na Terazije, na Albaniji imaš ogromnu reklamu, onu svekleću, kako se zove, gde je
Jokić koji reklamira neki bet, jer ga to je njemu sad treći bet koji do sada reklamira. I onda spravo sam čitao neki komentar, prvo on je u prošloj godini zaradio, kako Amerikanci kažu, 264 miliona dolara i po tome je najplaćeniji igrač košarkaški NBA bio prošle godine. I 22. 23. verovatno isto. I on je čovjek koji ima stvarno nezamislivu količinu para, najveće verovatno veći od Đokovića, i on ide i reklamira šta god može, pa između ostalog i kocku. I imaj na umu, evo i moji klinac i ovi ostali, imaš veliki broj omladine koji noću ustaju, gledaju njegove mečeve, jer on idol, i taj isti njihov idol prvo im preporučuje da treba da glasamo za Aleksandra Vučića, to je jedna stvar. I sad isto tako korisna stvar, kao što nam je korisno da nam bude ovaj predsjednik, tako nam je korisno i da se kockamo. I on toj omladini sada preporučuje da se kocka. Naravno da nije jedini, to je Rade Šerbeđija koji je namlatio pare u onim hollywoodskim filmovima i on se glupira u starim danima kao igra neko koji je dobio pa se veseli. Pa ne znam, onaj Amidža show, pa ne znam, na primjer Dule Savić, jadno i bedno, pazi, slikaju ga kao legende u kockarnici, on kao legenda sada sedi u kockarnici. Njega da smo trebali da zapamtimo kao neko ko je dao Arsenalu gol, ko je stavio nogu, glavu, da neko nije nogu, zapamtit ćemo ga kao reklamira Jeres jedno. I onda se zamisliš, ja se najviše tu pitam, šta je trebalo tom Jokiću još para? Pazi, jel malo onih 283 godišnje? Jel malo ta milijarda koju je zaradio, nego je trebao i tu kocku da reklamira? Pa gledaj, ovi glumci najpoznatiji po serijama koji su pare namlatili i kako bi ti rekao, i slavu stekli na ovom narodu ovde, prodaju tom narodu, prave neke humorističke kao te smešni neke klipove koji bi privukli ljude na glasanje. I onda meni, pazi, nisam jedini, da ti pravo kažem, koji ovo priča, da ne ispadne to, ali to je stvarno jedna strašna stvar koliko mi vidimo i u našoj zemlji, to se odavno videlo na zapadu, međutim to je se na nas prelilo, koliko je u stvari Bog novac ili dolar je. To je Bog koji sve pokreće. I to je i ovdje. Ja ne znam da li ja preterujem, ali stvarno strašno je, kaže, legenda Dule Savić. Pa ne znam sada onaj fudbaler neki Filip Kostić koji verovatno debele pare zarađuje tamo u Juventusu gdje igra, pita ga kao ona u reklami, za koga ti igraš, a on kaže igram za, pa kaže tu kladionicu svoju i napravi neki teleći mentalni osmeh, razumeš Filip, da nas privuče tam. Tako da, eto ti nekako ta situacija sa tim kladionicama i dve stvari govori koliko je beskonačna alavost ljudska i da nikad nije dosta. To sam vidio, kažem ti, u inostranstvu, sad vidim i ovde na primjeru od ovog nesrećnog Jokića, znači ništa nije dosta. I druga stvar, kako ovde se moral i stid izgubio. Apsolutno to više u Srbiji i zemlji ne postoji. Nesta, ti si hteo u onoj emisiji pre izbore da isto tako spomeneš Jokića, da mu spomeneš rodbinu, zato što je pozivao da se glasi ili potpisao šta god biš, i resećemo za našeg aktualnog predsjednika. Pa tamo, izvini, on je na plakatima bio predsjednik Vučić, a iza Jokić i par ovih njegovih. Znači, on je bio na udarnom plakatu uz predsjednika. Nije samo da mu se negde potpisao, nego je na plakatima bio kao maneken njegovi. Pa znaš šta, mislim, prvo, ajde za ovo prvo što si rekao. Da li mu je dosta para? Pa dobro, reci mi, koja količina novca je dosta? Da li postoji neka količina da možda kaže, sad mi je dosta? Ma stani pre, ali druga je to stvar, naprimjer ti ako nemaš para, razumeš, ja ti si puko totalno i imaš neku familiju i sada nema posla i našao si posao da radiš u gradskoj čistoći i da sa ovim ciganima radiš na tim kantama jer trebaš da preživiš. I to je u redu. Ali ti, ako si ko ja, devizni penzioner,
pa imaš, ne znam, 1000 evra penziju, da odeš da nosiš to džubre da bi sastav, da bi još uzao 50.000, onda si ti budala. Onda si ti otišao, da ne kažem gde. Tako i ovaj. Druga je stvar, da meni i tebi, pazi da meni i tebi sad ponude jedno 50.000, izreklamira bi ovu kladionicu, znaš kako je bi ga, jer je to velika para za mene, mogu i život da promenim. Ali ovaj, kome to ništa ne znači... Cifru, razumeš, svako ima svoj cifru, samo što Jokara nije pristup za 50, nego možda za 1.000.000, 2, 5, 10. I da se mi ne lažemo, ja opet ponavljam, volio bi da sretnu čovjeka koji će da odbije tako nepristojnu ponudu da kaže, vidi, boli me ovo, neću da uzim milijone. Znaš, mislim, lako je da ti ja sad tu nešto kao pravimo se moralni, jer nama niko to nije stavio na 100. E sad, veliko, ti si već rekao cifru za koju bi se ti prodao, znači 50.000, razumeš? E sad, ko ono visno, znači ustanovali smo se kurva... Možda i jeftinije, razumeš. Govorimo oko cene, razumeš, tako da... ja ne bi tu zamerao ništa, ni na podršci predsjedniku, ni na ovo, znači jednostavno... dobro, pazi, mi smo rekli, to rekao sam, to je veliki Al Capone rekao, svaki čovjek ima cenu, samo što je cena različita. Ne bi ja to uopšte, ne, zato što ja opet kažem, bit će dole komentara, on se prodao, pa prvo pitanje je veliko, znaš, šta mu je ponuđeno i šta mu je rečeno. Znaš, te čovjek uložio miliona, recimo, ovde. Mogu se mu kažu, vidi, ba to... Ne, znaš šta, ali pazi, gledaj, ja čak više, meni je teže što vidim Duleta Savića, koji je nama bio klincima neki idol, i koga čak ovi zovu legenda, koji jebem ga i jeste neka legenda, e onda je tu svoju legendu koju je stvarao godinama prodao. Dobro, šta? Okej, šta? Pa dobro, vidi, opet se vraćamo na početak priče. Nije problem u tome, ja nisam, ušao sam par puta kad sam nosio pice u tu kockarnicu, ali nikad ovako nisam ušao. Znači, dobro, tad ih je bilo mnogo manje, ali bez obzira, evo i sad, znači ne pade mi na pamet da uđem u kockarnicu, kladionicu, šta god. Znači, vidi, to je pitanje, znaš, da li ti želiš, to ti je pitanje vaspitanja, to ti je pitanje svega, kako bi ti rekao, svega što nas okružuje. Znaš, da li ti zaista veruješ, ako si ti onaj moron koji veruje da će da 1.000 dinara i uzme 150.000, okej, zaslužio si da izgubiš ti 1.000. Zaslužio si. Ete, mama i tata nisu naučili da mora se raditi. Znaš, misli, žao mi je, mora se čitati knjige, mora se ide u školicu, mora da se ide na posao, mora se ustaje ujutru, mora da se leže malo ranije da bi mogu se naspati. Sve to mora. E, ali pošto si ti pametan, pa hoće da zvezdeš sistem, i ti ćeš, razumeš, jedini da daš hiljadarku i zaradiš 100.000, e pa dobro, onda si ne možda naučiš na finjaka, neće da slušaš mamu i tatu, onda uči to na teži način. Tako da jednostavno, znaš, to ti je tako kao da kažeš, ja sam recimo predstavljica da se neke droge legalizuju. Zašto? To prvo i osnovno, kako se da, ja verujem da je bilo manje konzumenata nego sad. Skoro da sam ubeđen u to. Čak čovjek koji je iz Holandije došao i priča, kaže, vidi, to tamo više niko se ne prži, kaže, to više ovo za turiste i to je to, kaže, znaš, njima to nije zanimljivo i to je. Razumeš? Mislim, tako ti je ovo. Okej, imaš te kladionice, imaš to sve, dobro mi ću. Mislim, sad ti kaže, imaš ljudi koji su spremni da se prodaju za pare, pa poštujem, svako bi se prodao. Svako od nas ima neku svoju cenu, da se mi ne lažemo. Da li je ona u novcu ili u nečemu drugom, zdravlju, ne, nije ni bitno, životu. Ali cena za svakog nas postoji. Toko da ne bi ja to nikoga pljuvao, mislim, opet kažem, kogod mene pozivu u kladionicu, ja neću otići. Tako da ne vidim, možete nikakav problem. Spitavajte svoje djecu, pa nemojte očekujete sve da vam radi televizija, mediji, i onda su za sve živo krivi svi drugi. I onda ti krim učiš, to je ne znam ono, znaš šta, ostao na vlasti. Ma ne, super je, brate, veruješ u Nestorovića, eto ti ga Vučić još 4 godine. Tako ide, je. Hoćete Mesije. E, kad sam već spomenuo ovog čije sjeme ne spominje, moram da napravim jedan kratki komentar, ne znam da li si primetio, vidim da prošle nedelje bio je haos, zvali su me, ajde, ovo što je bilo komentara, to moram da priznam, nešto me ne zbuđuje uopšte, ali mi je zanimljivo da ljudi koje ja znam, s kojima sam čak dobar, i dosta dobar i tako, družimo se, su glasili za njega. Oni se dele na dve grupe.
jedna je shvatila što je radila dva dana posle izbora i kad su videli, zapravo čuli njegove izjave i tako dalje, da je to, shvatili su da je to Vučićeva igranka i da je to jednostavno pokret koji je finansirao SNS i omogućio im da dođu na ovaj u parlament. To je jedna grupa, rekli su da su ponovo izbori, ne bi glasali za njega više. A ova druga grupa, to mi je jako zanimljivo, oni su izuzetno ostrašćeni. To sam vidio u komentarima, a opet kažem i u nekim pozivima ovako ljudi koji su, znam, koji su nas pljuvali, jesmo, Bože moj, rekli nešto ružno protiv Nestorovića, ja i dalje tvrdim, taj čovjek nema časti ni morala, to govorim iz ličnog iskustva, bio sam u kontaktu s tim čovjekom, taj čovjek ne drži svoje reči, nešto, šta dalje da pričam o njemu, znači to ne spominje mi niti baš briga, verovatno je on dobar doktor, ja to znam, opet s druge strane ljudi koji imam u čijoj decu lečuju i tako dalje, i to nisam spomenuo, ali znači njegove ljudske i moralne kvalitete su na vrlo, vrlo niskom nivou. Tako da to ono što ja, što znam iz ličnog iskustva, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, baš briga. Ali vrlo su ostrašćeni, ne znam, znaš, volio bi da mi ti daš komentar, čemu tolika ostrašćenost? To je sve gluma, mislim, sve to pozorište, ljudi, shvatite da kao i to sa tim tvojim kladionicama, znaš, ono, ako se ne oslonite na sebe, neće vas niko drugi pomoći, nije vlast tu da pomogne vama, kako god se zvala ta vlast, i kogod bio na vlasti, nije on tu da pomogne vama, nije tu da pomogne sebe, jer je sistem takav. Znači, ovo, ne znam, evo, pošto naši gledajci, mahom ljudi koji pamte Broza, znači, od Broza do danas, svi su oni radili za sebe. I prvenstveno za sebe. Tako da, mislim, čemu ta, ja ne mogu da shvatim. Znaš šta, ja bih rekao samo... Ima 50 godina i pada u vatru i piše mi ono kao što je više kleveta i laži, nestane mi mili i draži. Mislim, čoveče, da li si bre normalan, da li si realan budalo. Pa dobro, i ti si malo tu zagrizao za tog Nestora, ja se slažem, bazi, on je dokazan i lažo. Pa nisam bre zagrizao, nego jednostavno, razumeš, pokušam ljudima da otvorim oči, bre, shvatiti da je prevara. Nema nikom da otvoraš oči, ali pazi, ovi, on je dokazan i lažo bi to više puta, ali isto koji Vučić. Znači, ima taj isti stil da laže i pali narod i to naročito mu je ciljna grupa, oni koji nisu dovoljno obrazovani, pa onda u njemu vide neko kao gurla obrazovna koji sve zna, naravno to tako vide ovi što gledaju Pinky Happy i ovi koji su polupismeni, a to su njegovi glasači. Međutim, po meni je ono zašto ga ne treba mnogo dirati, ja se time ne bi bavio, zato što je svi njegovi glasači, tih 4,5% koje uzo su u stvari, on je oto te glasače od Vukića i od Dačića. Znači, oni koji su ranije se udoševljavali Dačićem i Vučićem, pa su se razočarali u njega zbog nekih stvari, onda je Vučić stvorio ovu rezervnu grupu mi da odu tamo, ali da ne odu kod ovih drugih, ako uopšte drugih ima, nego da mu ostanu u Toru, samo što će da bude u posebnom delu Tora, ne sa njegovim ovcama. Tako da je tu meni poprilično jasno. Evo, danas je bila vest, ne znam kad ćemo ovo da objavimo, koji isto lepo govori sve o izborima, da je predsjednik Vučić rekao da bi Milicu Stamenkovski voleo da vide u SNS-u, a Milica je odmah odgovorila da reči čoveka, pazi, čitam sa interneta, reči čoveka sa najvišim autoritetom doživljavam kao priznanje. I onda ovo što se sad desilo da Milicu sad zove, a Milica njemu, ja tebi Serdare, ti meni Vojvodo, mislim da bi trebali da se onako posrame i pocrvene oni koji su mislili da je Milica sada neki nacionalni, ne znam, vođa tu ili desničar i tako dalje, ovo ti sve govori. Pa onda, kao onom crtanom filmu, znaš, sa Duškom Dugovskom ili ne znam, kada neko ispadne glup pa mu je onako izrastu magareće uši, tako oni svi koji su glasali za Milicu Stamenkovski, kad se pogledaju u ogledalu, treba da pogledaju i da vide kako dva magareća uva rastu iz glave. I što se mene tiče, pazi, ja sad moram da ovde nahvalim malo Aleksandra Vučića, za razliku od ovog što ga stalno nešto kudimo. Aleksandar Vučić je po meni majstor, veliki majstor za polupismene ljude i budale. A pošto oni u svakoj naciji, ne samo u Srbiji, pa to je govorio američki predsjednik i nemački i ostali, da je većina onih nepismeni, pazi, ovi nepismeni, polupismeni,
i nisko inteligentni, to je većina koja bira predsjednika. I sad ko se njima najbolje obrati, ko njih najbolje obradi, taj je uzeo izbore. I ovaj je majstor za budalu. Pazi, majstor. I to provalio je ovaj naš narod, što ovaj kaže bakšiš sistem, znači da vole taj bakšiš, pa daj 1000 dinara, daj 10.000. Provalio je da oni slušaju ove Pinky Happy-e i odakle ove polupismene obrađuje, i onda je preko Love pokupio i ove stranke kao što su mi, ne znam, kako se i zovu, i zavetnici ili ne znam šta, on ih je sve potkupio za njih, kupio glasove i to sredio. I on je to, može se reći, majstorski izveo, jel dobro zna psihopatologiju ovih polupismenih. I on je tu osvojio njih. Samo pogledaj, pazi, procenat glasanja, što je zaostalija sredina, direktno srazmerno su veći broj glasova za njega, što je sredina intelektualnija, i neki univerzitetski centri, Beograd ili Kragujevac ili Novi Sad, njemu bitno pada popularnost, slično kao i Slobi, samo što ovaj nadrasto Slobu u toj propagandi. Znači, treba mu skinuti kapu, on je majstor za polupismene i budale. Dobro. I zato je i postao ovo što jest. Dobro, ali znaš šta, da, on ima želju da se poredi sa Titom, znaš, on nema želju da se poredi sa Slobom. Ono što, bez obzira, znaš, ja nisam, sad ja da se pravim pamet i da kažem još odmah mi bi Slobo nije bio simpatičan, ali bez obzira na sve šta smo prošli i kako je neko moje mišljenje bilo dok je bio na vlasti, ja moram da priznam i da kažem da je zaista za ove diletante, a za Vučića pogotovo, taj Milošević bio državnik. Mislim, to je, ne samo što je bio državnik, Srbije je u zadnjih 50-ak i više godina, ili ako hoćeš, evo da skratimo od razdvajanja, znači od 90-ih do danas, bila nezavisna država, znači i slobodna samo par godina za vreme Miloševića. Sve ostalo su mi bili kolonije, tako da, i naravno napravio još jednu srpsku državu, tako da jednostavno iza Slobe nešto ostalo, iza ovih neće ostati apsolutno ništa osim haosa i, kako se zove, nereda i jednostavno ruševina. Tako da neće on biti drugi Tito, ali na dobrom je putu, znaš, na dobrom je putu da postane. Ono što je definitivna stvar, to je da mi idemo lagano, klizimo u diktaturu, i to sad već mislim nezaustavljivo je, tako da ćemo imati jednostavno opet nekog balkanskog diktatora ili balkanskog kasapina, već sad će da bude, na kraju vidjet ćemo, ali ovo je ono što nije dobro, nije dobro. No da mi, ajde, malo protrčimo, pošto je ovo novogodišnja emisija, snimano u novogodišnjoj noći, da protrčimo pa neki događaj iz 2023. godine koje bi trebalo zapamtiti. Pa znaš šta, ako mene pitaš, ako podelimo te događaje na domaće i ove internacionalne, ajde, kod jednih i drugih, ja lično smatram da su dva najveća tako politička događaja. Kod nas je u Banjskoj, ajde da ga nazovemo incident Banjska, koji se desio i koji je imao i već ima i imaće jako velike posljedice kako se tamo situacija razvija, između ostalog i ovo što sada mi priznajemo kosovske tablice po Srbiji, a Vučić je tri puta vikao nema predaje, i to je ubrzala Banjska jako mnogo. I Banjska je po meni vrlo bitan događaj prošle godine, najbitniji na ovim terenima. Čak, pazi, ja stalno svaki dan gledam strane na brzinu, pogledam BBC, Deutsche Welle, na primjer, i američki AP. I vrlo je zanimljivo kad ti odeš na njih, na tu naslovnu stranu, obično su oni isti, imaju kalup, da na naslovnoj strani imaš jednu veliku vest i, na primjer, pet manjih. Ajde da uzmemo BBC. I, na primjer, kod BBC-a na toj naslovnoj strani mi se iz Srbije pojavimo maksimalno jednom u godini ili jednom u dve godine. Njih mi uopšte ne zanimamo. Dobro, pazi, ako kasnije imaš samo jedno, piše gore Evropa, pa ako klikneš na Evropu, onda imaš kao političke događaje iz Evrope, tu možeš da nas nađeš.
ali na naslovnoj strani glavnoj nema nas. E, kad je bio ovaj incident u Banjskoj, ta Banjska je dva dana uzastopce bila kod njih na naslovnoj strani. Da li su ga oni to verovatno stavljali iz svojih nekih taktičkih razloga, ili što im je neko rekao, ili što tako treba, ali je bio definitivno to događaj i u inostranstvu kod nas, koji je daleko, daleko nadmašio sve ostalo što se desilo. A što se tiče sveta, to je ovaj rat u Izraelu i taj Hamazov napad na Izrael opet obeležio godinu. Stvarno je to bilo za veliki broj ljudi, pa i mene, ovaj veliko, veliko iznenađenje, i to je, i oni sami kažu, to je najveći poraz Izraela od kad su napravili državu. Tako po meni, tako kako bi ti rekao, to su neka dva najveća događaja kod nas i u inostranstvu. Ne znam, jel ti imaš nešto da sam ja propustio? Pažem, ja bih dodao samo još dva. To je, nažalost, to je ritualno ubistvo, 3. maja ritualno ubistvo ove dece u Ribnikaru, i ubistvo, naravno, ove omladine dece i omladine. Da mi bre, je li to bilo ove godine ili prošle? Ne, bilo je ove godine, 3. maja. Eto, jao, kako vreme prolazi, čoveče. 120 godina ritualnog ubistva kralja i kraljice. Ovo je bilo za očekivati da će u maju da se desi nešto, ali eto, nažalost, ovo je desilo se. Na to mesto ti si pričao, imaš pod nekim emisijama, sada to ne spominjamo, ali spominjali smo nekim našim emisijama povezanost, ta dva slučaja. Znači, opet jedno satanističko ritualno ubistvo koje se desilo u Beogradu i kasnije ubistvo koje se desilo u Srbiji. To je, recimo, u Stubanjsku, slažem se, neki događaj koji obeleže ovu godinu. Toga izlazi gomila, znači, onih šetnji protesta, ponovo puno ljudi na ulicama i ponovo oduzimanje energije. I jedna lagarija koja se završava ovom fasom koja se naziva izbori 2023. A u svetu, ja bih uz Izrael i Hamas dodao, znači, sukob u Ukrajini, gde se polako zahuktava i gde sada Rusi polako počinju da podgrevaju, i mislim da će to svaki rat u principu svetski, to nam je neka statistika, traje oko 4 godine, ja mislim ovo je druga, treća, a oni bi sad već negde trebali da uđu, znači, drugu polovinu i da polako preuzimaju inicijativu, da bi se to negde možda krajem iduće ili početkom na 25. Završilo. To je taman tih neke 4 godine, koliko je pristojno da svaki rat traje. Ja sam stvarno malo prolupo, pa mi je taj Ribnikar, toliko se valjda pisalo o tome, već sam ga prebacio za ovu godinu, ne setih se da je ovoj godini, po meni i taj Ribnikar i ta tragedija koja se desila, pa i ovaj, ajde, ako da sad zanemarimo ove Izraelce, i ako uzmemo ta dva događaja, ajde, što ti kažeš najvažnija, ja bi čak Ribnikar stavio na prvo mesto, ili ajde, to je jedno, malo su različiti, kako bi rekao. Ribnikar je ritualno ubistvo, a Mladenovac i Banjska su egzekucija nekih kažem ti, teško je porediti sad Ribnikar i u Banjsku, zato što su potpuno nekako različiti događaji, ali šta je slično jednome i drugome, a to je ono što kaže naš narod, ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka pokaže trag, tako i ovi događaji koji su se desili, reakcija političara, ovih iz inostranstva i nas naroda, kako bi ti rekao, i na jedan i na drugi događaj, isto jako, jako mnogo govore o vremenima u kome živimo i onima koji nas vode i o svemu, razumeš? Vrlo je zanimljivo šta se kod obe stvari dešavalo. Evo, baš neko je rekao skoro zanimljivost da si ti, na primjer, imao, kad gledaš ovako sa strane, kao pravnik, uzmimo da smo pravnici potpuni i nemamo nekih sada osjećaja, nego idemo po knjizi, jel tako? I onda ti imaš situaciju da ako računamo Kosovo kao deo naše teritorije, da uzmemo taj slučaj, onda imaš tu situaciju da se na delu naše teritorije u jednom momentu pojavila veća grupa naoružanih ljudi koji je vodio Radojčić i koji su napravili tamo neki incident. I taj čovjek gdje je bilo, znači, i 14 poginuo. I onda taj čovjek koji je praktično to izazvao, ako ćemo tačno, i priznao da jeste, on ide na saslušanje u policijsku stanicu i puste ga kući. A ti imaš čovjeka koji je
bacio kamen na prozor skupštinski, on je zadržan u pritvoru. I onda pomisliš da li je u redu ovde sa tužiocima, sa pravnim sistemom i nešto, da se onaj koji je to izazvao, pazi, evo ga, šeta se, ništa mu ne fali. A opet kod ribnikara je toliko bilo nekih propusta. Mi sad, pazi, od njega se i sada, mi posle 6 meseci nemamo, na primjer, još nismo dobili, kako bi ti rekao, da nam neko kaže detaljni izveštaj kako je bio, u koliko je sati on ušao, koga je prvo pucao, ko je tu sve bio i tako dalje. Mi taj izveštaj, kako bi ti rekao, onaj rutinski izveštaj policijski koji govori o situaciji koja se desila, mi to nemamo. Nemamo 6 meseci posle tog događaja. Isto tako, pazi, ni ovaj prvi događaj iz Banjske, to su Šiptari tamo puštali neke filmove da objašnjavaju kako je bilo, gde se ko skupio, kad je ko naišao i tako dalje, a mi ovde i dalje nismo obavešteni ko je sve bio. A pazi, sve se zna i tamo i vamo. Tamo u Banjskoj ti si imao sada zarobljene ove naše, koji su sve propevali. Imao si Radojčića koji je to organizovao. Američke službe su snimale sve mobilne telefone i razgovore između Šiptara i između ovih naših. Znači, po meni tu nema jedan hiljaditi deo tajne. To se zna kako je organizovano, šta je bilo, ko je kad poginuo, na kom mestu, ko je organizovao, kako su ovi pobegli u Srbiju i tako dalje, ali niko neće to da nam saopšti. Niko neće. Isto u ribnikaru. Pazi, toliko je bilo pandura, toliko je bilo ovih svedoka, toliko je bilo i nekih kamera i tako dalje. Pa nemoguće to da se ne zna, pazi. To se zna svaki detalj i kad je ovaj došao i kad je pucao i kad je otišao i kako je uhapšen, a opet mi to nemamo na jednom mestu skupljeno da vidimo. Znači, dva najveća događaja, kako bi ti rekao, i oba tragična, što je žalostno, razumeš, da nemamo neki događaj koji bi slavili, nego samo ove koje pamtimo tako. Ajde da preokrenemo pa da kažemo, ajde da probamo da predvidimo šta bi moglo da se desi 2024. godine. Ajde budemo optimistični. Pa sad će da nam padne cene, pa će jogurt opet da bude 100 dinara ko što je bio nekada litar. Eto, na primer, je bilo će to da nam se desi? Ne, to neće da se desi. Pa isto će tako da, šta ima da nam se desi? Mislim, ja ne vidim... Dobio račun za struju, znaš, i razmišljam koliko mi je veći, koliko mi je veći nego prošle godine i onda sam shvatio da bolje ne razmišljam. Tako da, ali meni je dalje utisak i skoro me jedan drugar zvao, ej, kao možda mi napraviš kao malo kobasica domaćih. Pa reko mogu, ali vidi, ne mogu ti mnogo pomoći što se tiče cene. I što se tiče, znači ono da kupiš nekad si mogu kod seljaka naručiš meso, danas to je jako teško, skoro nemoguće. I onda smo opet povukli moju miljenu priču, rekao ti shvataš, prođi po prodavnicama, vidiš, rekao, najbanalnija stvar, kad ti zadnji put vidio u, ne znam, bilo kom supermarketu ili hipermarketu, ne znam, ono, svinsku i goveđu džigericu, aj svinsku još i ponekad, kad si vidio goveđu. To je nekad bilo stalno. Kao nisam razmišljao kao jeste stvarno bilo stalno. Pa naravno, kao sad je stalno bilo već. Šta, Nenade, možda dojavi narodu da, ajde, ti nisi penzioner, ja jesam, ko čemu penzioneri od cenama i skupoći, ali ja da završim to, znači, kod mene ovde na pijacu ima ona pečenjera i uopšte u neki ugostiteljski objekat ima ona i onu sataru i sečeti, zavijeti u papir i nosi. E sada, ako hoćeš da ti kažem odmah, ako hoćeš sada da kupiš za Božić ovde i ako uzmeš kilo jagnjetine i kilo prasetine, to te okruglo košta 6.000 dinara. 2.300 je 3.300 je jagnjetina i 2.700 je prasetina. Znači, kilo prasetine i kilo jagnjetine tačno 6.000 dinara. Eto, to da znaš ovako ako te neko pita da nisi u neznanju. E sad, pazi, ako to ovome našem narodu srpskom nije skupo, u redu, i nije, verovatno, znaš, nije to mnogo 50 evra za kilo jagnjetine. Pa, i kilo šta je to 50 evra za 2 kile mesa, bože moj, prosječno potrebno je onako nekih 1400, tako da to ti, znači, može da pojedeš, koliko je jednu kilo
nedeljno i platiš par računa i to je to. Tako da, ali dobro, pa znaš šta, to tako ne kako ne. Nego, ajde da probamo. Znaš šta, jedino pozitivno možda bude, jer nam je dogodine evropsko prvenstvo u fudbalu i ja mislim ovi naši igraju jako dobro da bi mogli da osvoje evropsko prvenstvo i čak i predsjednik rekao da veruje naš tim, tako da ja smatram naš tim za jedne favorite da postanemo prvaci Evrope. Tako ja i mislim, pazi, ako se Zvezda ove godine pojača malo, tak do godine može da uzme i Ligu šampiona. Tako da bi mogli, na primjer, u sportu ipak da uzmemo tu Ligu šampiona Zvezda i naša reprezentacija da uzme ovaj prvenstvo Evrope i da nam jogurt bude 100 dinara, jel tako, i meso da se spusti na 600 dinara kilo i to ja eto predviđam za do godine. Pa sam šta, moram da priznam da ova druga dva su realnije od prva dva. Šansa da mi, obzirom da je naš predsjednik sa takvom energijom koju posjeduje, a energijemu na nivou, da se jedan za zelen bor uhvatim i on bi se jedan osušio. Ako je on predvidio da ćemo mi da ostvarimo nešto, ja sam ubeđen da u prvom krugu ispadamo. A i nisu mi neka fudbalska nacija, se ne lažemo, nikad to nismo ni zapravo ni bili. Tako da, mislim, očekivati od nas da ćemo da postigamo neki rezultat na fudbalu je zaista, kako da kažem, više nego nerealno. A ovo drugo što si rekao, znači Zvezda Liga šampiona, pa vidi da ti kažem, ono što je dokazano to je da jasno ti je da to drže veliki igrači i da jednostavno se to koristi kao političko i kao manipulativno sredstvo i taj fudbal. Sad u ovom trenutku šta oni mogu nama da daju, da ne znam, ti lupam, Zvezda postane, osvoji Ligu šampiona, da ovaj potpiše, ne znam, predaju Kosovo. Dobro, da li ti znaš, Nenade, da te pitan koliko naš selektor Dragan Piksi ima godišnju platu od Fudbalskog saveza Jugoslavije? Mislim da se negdje našao 2 miliona, sam pravo. Nije, 700.000 samo, pa ti si on baš pretero i a ne, a 2 miliona su onda potrošili na piće i zezanje, tako nešto. Bilo neko? Da, da. Pa dobro, znači, ima i lepih vesti. Neko mitonacija koja zida stadione tamo gde nema ni zonske ligaše, ali zato decu lečimo SMS-om, znaš. Dobro, pazi, sledeće godine bi trebao da izađe i novi album ove Karleuše, Jelene, što isto može da bude veliki događaj ovako, da kažemo, umetičko. To bi, razmjeno ko nam danas vodi kulturu, to bi zaista bio jedan od ovih kulturnih događaja i onako kulturo, kako da kažem, kulturni udar na kulturu ove zemlje. Verovatno bi saznali, pošto sad je pričala i ukusu njenog reproduktivnog sistema, verovatno bi sam saznali, ne znam šta, kakav je ukus čega, mislim, kod Karleuše. Pa ne znam, ona je jednostavno slika prilike vremena u kome živimo i ikona zapravo vremena u kome živimo, tako da eto, sa nestrpljenjem očekujem nove zvuke koje proizvodi ona Karleuše. Znaš, ja sam, ajde da završim ovaj razgovor, ja se zamorim, malo sam i bolestan, ali ovo što ti kažeš, pa da se nadoležem, to ikona vremena, ovi iz N1 televizije imali su, i valjda još to uvek traje, taj serijal dokumentarnog programa pod nazivom Junaci doba zlog. Ja nisam gledao da ti iskreno kažem ni jednu od tih emisija, ali znam koji su im bili junaci. Naprimjer, bila jedna emisija o Vučeviću, pa jedna emisija o Ani Brnabić i tako dalje. I sada, kad pomisliš ovo što ti kažeš, ali pazi, junaci ovog doba, oni ga nazavaju zlo, ajde da kažemo, ili zlatnog doba, kako god hoćeš, su i Nestorović, i Milica Šljivovica, i i Jelena Karleuša, isto tako, i ovaj Jokić, ili ga koji se tu udenuo. Svi oni oko nas, u stvari, su neki tipovi koji su se pojavili ovim vremenima zlimi, koji su se tu jako lepo uklopili u ovo što nam se sve dešava, i Vesić, i Karleuša, i ne znam ko, jedi ga od ovih, čak i ovih opozicionara koji ih ima, svi su oni junaci ovog doba zlog, a ne samo ovi najveći koje je pokupio N1. Tako da,
bilo bi zanimljivo da se napravi tu jedna emisija i o Aci Lukasu, razumeš, i o Ceci, i pa oni su junaci ovih vremena koje mi predvijemo. I gledati, ja pratim taj serijal, bila emisija o Ceci, Lukasu pa nije. Pa vidi, ali ajde da te pitam nešto. Ove, ulazimo u 24. godina, će biti 12. godina kako nam je SNS na vlast. 12. 11. 12. neizvjesno je, ali 12. je došlo do smene između znači, Tadića i Nikolića. Ono što nas istorija uči i što iz raznih okultnih radnje te 12. ima neku ove, magijsku simboliku, a naši prijatelji se zapada jako pazi na to. Da li se ti slažeš sa konstatacijom da bi 24. godina mogla da bude posljednje godine Vučića vladavine? Da, znaš šta lepo bi bilo, ali znaš, ja kad, pošto je za razliku od tebe, ja idem redovno u kladionicu i sada kad bi stavio pare, ja bi ipak stavio pare da će onda ostane i da pregore i ovo 24. godinu, jer pazi, ja njega nahvali da je odličan sa ovim polupismenim i nepismenim stanovništvom, ali mora se priznati da on ima te neke elemente Miloša Velikog koji je u svoje vreme u stvari davo pare ili koruptirao ove Turke, ovaj, što je ispalo korisno. I ovaj vidiš da radi to vrlo uspešno, znaš, onaj Lajčak i ovaj ostali, uvate da ga hvala iz čista mira kako je u redu, pogledaj ovaj Hill, a on mu je najveći ortak. On čak namerno neće u Banjsku ni da pominje je li ovom to nezgodno, a kad ga pitaju nešto za izbore, jesi čuo šta je rekao, kaže, bilo je dobro uz manje manjkavosti. Pazi, i rekao je da ovaj, se raduje daljoj saradnji sa vladom Srbije. Znači, on je na neki način ovoga Hila ili titu američku administraciju uspeo ovaj, jako dobro ovaj, da stavi na svoju stranu. E sada, ovi koji ga ne vole, smatraju da je on to uradio tako što je obećao da će do kraja da preda Kosovu, a inače ga je već i predao. Pa zato gledaju da ga tako kako provereno poslušnog kadra da se njega ne odriče, znaš. Tako da s druge strane vidiš i ovaj Rus, ovaj ambasador njega hvali i kažu doli što hoće da promene vlast, da su ti to američke sluge, znači on tu uspeo zanimljivu stvar da na svoju stranu navuče i ovu američku i rusku administraciju. Doduše nije uspeo samo sa Nemcima. Pa znaš, problem cijele priče nastaje u sljedećem. Bez obzira šta će sad rusofili da drame tu po kanalu i baš me nešto briga, ovaj, mi nismo ruska zona utjecaja i Rusi generalno boli ih uvoz ovaj prosto, da se mi ne lažemo. I oni su dosta inertni po tom pitanju, znači političke smene i političkog aktivizma u Srbiji, tako da to ništa mene ne čudi. Kogod je došao na vlast, Rusi bi to pozdravili. Njima je to sasvim okej i tako da oni se u to ne meši. A što ti čamer opet isto priča, vidi koga luda stave njihove čovek, mislim. Znači, sad ono kao, zašto bi on pljuo Vučića, sutra ne došao bilo ko drugi na vlast, opet i malte ne njihov igrač. E, jedino ste Nemci koji su, da tako kažem, kojima je ovo interesna zona, po onom džentlmenskom sporazumu još iz kraja 19. veka, koji su jedini zapravo, kako da kažem, zaduženi za ove prostore, naravno da njima nije pravo. I da što pravo kažem, ja negdje vidim u nekim ličnim kontaktima sa nekim Nemcima, vidim da oni nisu baš zadovoljni sa situacijom koja se događa ovde. Znači, kad to dođe na nivu, kako ti kažem, tih malih ljudi, da tako kažem, pošto ne držim ja sa političarima njihovim, jednostavno, onda ti to nešto govori, znaš. A drugo, pazi sada i da okrenemo, da ti postavim pitanje, ti se ne sjećaš, ali vidi, 2012. godine niko ne bi dao, stavio pare na Tomo Nikolić protiv Tadića. Nema trika da bi se neko kladio na Tomo. A opet je Tomo pobedio. Vidi, čekaj nas još jedni izbori. Opet ponavljam, ne trebamo da zaboravimo, rituali su u pitanju, sve to ima nekakvu vezu. Sve je unapred dogovoreno, na kraju krajeva ne vidim zašto bi zadržali ovoga i kad si spomenuo Miloša, jedna digresija samo, pazi, Miloš je imao jednu jako lepu rečenicu, šta priča narod,
buni se, steži, šta priča narod, ćuti, popušta i vidi, narod se ućutao, koliko ja vidim, narod se ućutao, ovaj ne popušta, nego steža sve više i više. I mislim da on nije naučio ništa iz istorije. I nisam baš ubeđen, pazi, koliko god ti njega voliš, koliko god ti je drag, znaš, kada počnu da stižu ovi računi, a učiš to nije naučio. Ja, meni se čini da narod sad počne da ćuti. Bez obzira što se ovo ulicama i tako dalje, to nije narod. Ali mi se čini da nekako gledajući ljudi oko sebe, svi su se nekako ućutali. Više ni to nema, kako da kažem, i te otvorene Vučićofilije, čak i ljudi su za njega onako do skora izrazito bili, nisu mi više onako, kako da kažem, punog srca. Tako da čini mi se da i kad to gledamo, a i jednostavno odnos tih velikih igrača prema njemu, nisam je ubeđen da se njemu smešaju listu karijera. Na kraju krajeva i sam način kako je vodio ove izbore, znači bukvalno se grčevito držao za da pobedi i da nekako napravi sebi priču, govori da je i on svestan toga da mu se kraj bliži, da mu je upotrebna vrednost. Evo, ajde neka ostane kao neki moj legat, pa ćemo se Bože zdravlje čuti za godinu dana da vidimo da li sam u pravu, ali mislim da će ove godine mu se prvi put bi mogao da stavim pare, da će ove godine mu se ozbiljno zdravlje dolaziti. I nekako mi se čini da može lako da mu se desi da izgubi nešto od toga. Ne slažem se s tobom da će nešto da pojeftini, mislim da srljamo u sve veće i veće poskupljenja i da srljamo u sve veću i veću nemaštinu i plašim se i glad. Plašim se i glad, vidim da je dosta ovde lokalo, da je dosta firmi pozatvarano, dosta firmi je otpustalo neke ljude. Tako da ne znam što da kažem, nešto mi se čini da nam se ne svetli baš, ne smeši svetla budućnost. Ali ajde evo za kraj od mene da se nadamo da ćemo barem uzeti to evropsko prvenstvo u fudbalu, ako ništa drugo, to da nas obrade. Ako nam ih to omane, onda nam ostaju Nola i Joker, da nas oni obrade na tom nacionalnom nivou i nemoj biti grub prema Jokeru, ipak on čovjek profesionalac, radi za pare, ja ne vidim, zaista ne vidim problem u svemu toga. Meni je mnogo veća izdaja kada neko proda svoj glas za 2000 dinara. Moram da priznam, ja bi stvarno te ljude, ne znam, njih bi zaista kažnjavao. A ovo kad ti za milion ili ne znam, 100.000 ili pola miliona kao slikaš se nekom posteru za neku ladionicu, ne vidim ja to problem. Prosto to mi je nekako onako, još mogu da razumem, ali ove što se proda za 2000 arke, to mi je onako baš ispod svakog nivoa.